Džest ljudi, džest raja, ovde će biti mnogo belaja. A koja pesmica? To je novi album, čekajte na mojoj stranici, uskoro. A sada sa nama je Sinđa, Sinđa sa nama, zade nam novi challenge, ljudi. Znači, sa Sinđom radimo samo ovako jedne ozbiljne challenge. Nema ljubavi, nema povraćki, nema toga. Znači, samo bonton, samo na nivou, samo visoka Znači, klasa. Okej, Sinđi. Evo, ako imamo čašu, imamo kuglicu, fora je da ovu kuglicu od papira premestiš sa ove podloge na ovu podlogu. Možeš samo da diraš čašu i ne smeš da ono, da je kupiš, nema pojma, da duvaš novno. Treba ova kugla da bude ovde. Da, s Piše, čašom. S čašom, da. A čekaj, ja mogu da pomeram ovo? Ne, ne smeš diraš, ne, ovo ništa, ne sme kuglica da dira. Ovo, ukoliko neko treba da te Kako da reportuješ premestim? ovde. Brate, već ne kontam fazonu. Ajde, probaj. Okej, znači šta treba da radim ja da ova kuglica pređe ovde sa čašom? Samo čašu koristim. Samo čašu. Okej. Čekaj, čekaj, džognuće si jednak. A ne smijem da pipne ovo. Pipne ovo. Pa kako, brate, ne konta? Čekaj, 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 čekaj. Čašu? Ja smijem ruke nešto? Svijem rukama? Ne smiješ. Brate, ne konta. Gu, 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 gu. Šta radiš? Ne konta, brate. Čekaj, mogu snijem čašu ovde? Pa da, ali si prebacili kugli. Aha. Ne znam. Je li ovo moguće, brate? Spredeš, spredeš. Ne predajem se, sad čekaj. Just do it! Što ti, brate? Zato što se tako koncentriš, znači koncentracija ovako anju, anju. Lezi go mora, faka! I sve mu ustima da uzim. Ne. Ovako da premezim. Ne. Ne, to... I believe I can... Fuck, ne smeš. Brate, da li smem nogom? Evo ga, moja čarapica da vam smrdi, miriš mu, miriš mu. Se predaj. Aha, ne predajem se, ne predajem se. Evo, udaljio si mi, da, ovako mora, stoji. Mora biti daleko. Ne, vidi, stojalo je ovako. Nije tako stojalo, ajde meni si. Brate, ljudi, Sinđa laže. Sinđa laže, ljudi, Sinđa laže. Ajde. Ajde. Predeš, se predeš. Vidi, zato što sam žensko, mora se približit. Hoća. Hey, what happened? Hoća. O je, pa gotovo si približao si neće. Da ja ću, čekaj. Nemoj ovo challenge. Moj Bože, kako da uradim ovaj challenge? Rukom ne smem, mogu da duvam. Ne. Uđi se! Čekaj, čekaj, ne ajmo! Šta je? Hoću da je premestim, razumeš, u čašu da upade ova kuglica. Razumeš, u čašu da upade ova kuglica. Nemoguće, ovo je nemoguće odraditi. Znači, ne predaj se, ne predaj se, ne predaj se! Ne predaj se, stani! Jeskom pipu to. Ti, aj, nemoj to raditi, nije to challenge. Aha, nije challenge. A ne znaš, brate. Znam, znam! Čekaj, čekaj, znam. Ovaj... Da premestim jebenu kuglicu ovde. Ne, predaj se. Ne predaj se, ne predaj se! Ne predaj se! Evo ovako. Sad ću objasniti kako se... Tam, taran, tam! Evo. Šta su radili, jebote? What's up? Dobri challenge! Čekaj, reći da vrnkarijem je. Čekaj, reći da vrnkarijem je. Holy fuck, uzmej to ljudi! Moram popit malo vazduha. Duk, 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 duk. Siki, nisam, nisam. A to je to. To je to ljudi, pa zvuči jako zanimljiv. Okej. Nadam se da vam se svidjelo, ako se svidjelo, subscribeujte, lajkujte i šerujte sa svojim prijateljima da vidimo ovaj, nešto što reći, to je to ljudi, to je to. Like, subscribe, and see you later. See you later, man! Pripravimo novi challenge! Budi spremni! A few moments later. Ovako vam izgleda kada ljudi prsi razumijete. Okay. Here we go, my friends. Cindy's retarded, Cindy's retarded, Cindy's retarded. Danger, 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 Cindy's retarded.